Svečano, uz himnu, gardiste i crveni tepih, u Skupštini Srbije danas u 10 sati počinje redovno prolećno zasedanje. Pred poslanicima će biti 16 tačaka dnevnog reda, ekološki zakoni, međudržavni sporazumi, izbor sudija i članova skupštinskih odbora. A u parlamentu je u toku regionalna ženska parlamentarna konferencija na kojoj učestvuju poslanice iz 15 država. Zato je gošća Dnevnika Marija Obradović, predsjednica Srpske ženske parlamentarne mreže. Sa njom će razgovarati koleginica Ivana Čkonjević. Ivana, izvoli. Hvala, Borise. Dobro jutro. Po broju žena u parlamentu Srbija zauzima visoku 5. poziciju u Evropi, na 23. mestu smo u svetu. Čak 84 poslanice sede u skupštinskim klupama u Skupštini Srbije i na mestu predsjednika i na mestu sekretara su žene. Pa možete li nam reći kakav je zaista uticaj žena na srpskoj političkoj sceni? Na početku hvala što ste odvojili vreme, znači da smo već napravili jedan pomak kada govorimo o pozicijama žena u politici. Mediji su malo zainteresovaniji nego što su bili ranije. O poziciji žena, o pravoj realnoj moći još uvek ne možemo da govorimo, ima nas mnogo više, dakle kvantitet smo popravili, moramo i dalje da insistiramo na kvalitetu. Žene koje su dobile određene pozicije u parlamentu maksimalno ih ne koriste. Iskreno ne rade to ni muškarci na određenim pozicijama, ali mi koji nema nas dovoljno, moramo da budemo mnogo jače, posvećenije, odgovornije, da se bavimo konkretnim temama. Ono što je vrlo važno, posebno za žene na lokalu, moramo da poznajemo procedure, načine donošenja odluka, jer to nas često drži po strani i moramo da budemo agresivnije, ali ne samo u nastupu, nego u našim rezultatima rada. Statistika kaže da su žene lideri izjednačeni u obrazovanju i u zdravstvu sa muškarcima, međutim to nije slučaj i u politici i u ekonomiji. Pa šta ćete učiniti kako biste ih podstakli da se takmiče za te čelne pozicije? Za to je na prvom mestu potrebno samopouzdanje, zaista znanje i ideja šta želite da uradite na tom mestu. Kada govorimo o većem broju žena u politici, neophodno je da izmenimo još neke zakone. Ženska parlamentarna mreža ima cilj, neke od ideja, da tražimo 30% žena u vladi, da tražimo mnogo veći broj žena na odlučujućim mestima u privredi, ekonomiji i finansijama, dakle da žene budu na čelu kompanija, uglednih javnih institucija i preduzeća i samo tada kada budemo na mestima gde se donose odluke možemo zaista mnoge stvari da promenimo. Još jedna stvar, žene moraju biti solidarne među sobom, moramo se podržavati i širiti tu mrežu kontakata, ne samo da bismo isključivo kandidovali ženu na određene pozicije, mada ja lično uvek na tome insistiram, ali se trudim da žena kandidat zaista bude žena odgovarajući kandidat za tu poziciju. Ali mi je važno da nas ima što više, jer taj ženski pogled, ženska ideja, način rešavanja problema pokazao se kao dobar i mislim da u ovom trenutku kada pravimo neku novu sliku Srbije, kada želimo da ta slika koja odlazi u svet bude mnogo bolja nego što je bila do sada, mislim da žene moraju da budu taj dodatni, dobar, jak igrač u timu i muške kolege ne treba da nas doživljavaju kao opasnost, nego kao još jaču desnu ruku, jakog igrača u timu i samo tako zaista možemo napred. Mnogi koji kažu ne znam, ne vidim kuda dalje, sve sam probao, probajte da ubacite ženu u tim. Vidjet ćete kako ona u prvoj postavi daje sve od sebe. Upravo ženska parlamentarna mreža često predlaže amandmane u Skupštini Srbije, čiji je cilj ekonomsko osnaživanje žena i da se podstiču žene da se bave privatnim preduzetništvom. Šta je vaš sledeći korak? Vi ste pratili podnošenje amandmana na budžet i tu je ženska parlamentarna mreža imala nekoliko amandmana. Između ostalog tražili smo i da se rodno senzitivno budžetiranje uvede, a to je da se uvedu tačno indikatori koliko novca na kraju koriste žene i muškarci. Ne tražimo da određena količina novca dođe samo ženama. Tražimo da se finansiraju aktivnosti i oblasti u kojima su žene maksimalno zastupljene. Imali smo dakle i u poljoprivredi i u privredi amandmane gde smo tražili da budu više finansirane ženske aktivnosti i delatnosti. Nije mnogo toga prošlo, ali ono što je dobro, poslanice učestvuju u izradi pravilnika kojima se dele sredstva, subvencije za podsticaj ruralnog razvoja, za određene oblasti naučno-istraživačkog rada, u privredi, za žensko preduzetništvo. Dakle, tražit ćemo da u tim pravilnicima posebno budu bodovane žene, odnosno njihove aktivnosti. Postoje načini za to, a da to ne bude opet jedna vrsta diskriminacije pa da se kolege bune u toj oblasti. Ima načina da se pomogne, posebno na selu ženama moramo mnogo da pomognemo. Recimo, prerada mleka je oblast u kojoj 90%
30% su žene aktivne, možemo da pomognemo tu delatnost, možemo da pomognemo izradu prostorija i uopšte celog tog procesa prerade mleka, ako već govorimo o ulaganju u poljoprivredu, i tu ćete mnogo pomoći ženama. Na selu možemo da insistiramo i da žene budu vlasnice nekretnina, odnosno zemljišta, kako bi mogle to da založe kao pod hipoteku za kredit, kako bi mogle da dobiju sredstva, i postoje još mnogi drugi načini gde radimo i sa Ministarstvom poljoprivrede, ali i sa Ministarstvom privrede i u saradnji sa nevladinim sektorom i udruženjem preduzetnica. Moramo raditi dalje, ima prostora. Sve ćete to postići donošenjem i usvajanjem zakona. U 10 sati počinje sednica, redovno prolećno zasedanje. Je li sve spremno? Jeste, sve je spremno. Nastavljamo istim tempom. Znate da smo imali vanredna zasedanja, mnogo je posla pred nama. Poslanici su raspoloženi za rad jer otvorilo se sasvim jedno novo polje sa usklađivanjem našeg zakonodavstva sa Evropskom unijom. Na tome radimo intenzivno i zaista za nas dolaze bolje vremena. Najljepše hvala što ste bili gošća Dnevnika. Borise?